Poštovani gledalci, mi već imamo nove goste u studiju. Meni je zadovoljstvo što dobrodošlicu na kanal Regionalne radio televizije Vranje i u naš studio mogu da poželim gospodinu Ivici Taškoviću, načelniku komunalne policije u Vranju. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama i vašim gledalcima. Evo, povod našeg današnjeg razgovora je, tako kažemo, godišnjica postojanja vaše službe, koje tako mogu nazvati, koja je formirana pre 9 godina i 31. januar je taj dan kada ste počeli sa radom. Jeste vi od prvog dana tamo? Jeste, svi mi smo od prvog dana tamo. Pre 9 godina, 31. januara, smo prvi dan svečano obukli uniforme, krenuli sa radom na terenu. S obzirom da svake godine taj dan obeležavamo dan grada, ima veliki broj manifestacija, slavi isto i Kasarina, mi smo najmlađi i najmanji, tako da uvek taj naš dan obeležimo neki dan kasnije. Da, pa dobro, evo sa malim zakašnjenjem, srećno vam godišnjici i želim vam puno uspeha u radu. Hvala. Gospodine Taškoviću, šta je ono što je obeležilo, da tako kažemo, ovaj prethodni devetogodišnji period? Vi ste već izvesni broj godina na čelu ove službe, ali kao što smo konstatovali na početku, od prvog dana ste tamo, pa možete prosto da napravite, da tako kažemo, analizu i onako da kažete šta se to promenilo za ovih 9 godina. Ja sam na mjestu načelnika pune 3 godine, inače od osnivanja sam tu. Kao komunalni policajac prvih 6 godina, mnogo toga se promenilo, možda iz vašeg ugla ili ugla običnog građanina ne bi bio takav zaključak, ali iz našeg ugla se mnogo toga promenilo. Da počnemo samo od ekologije. Znate koliko je bilo divljih deponije duž samo korita Južne Morave, pored Bedema, u blizini svakog sela, nijedno selo tada nije imalo nijedno selo tada nije imalo kontejnere, promenilo se sve to, više nemamo toliki broj divljih deponija, svedene su na neki minimum, još uvek to nije nešto zadovoljavajuće, ali opet ne postoje toliko divljih deponija za protekle 9 godine, svako selo u okruženju Vranja je dobilo kontejnere koji su razmešteni duž samog sela. Normalno, svest naših sugrađana je na mnogo većem nivou. Za protekle 9 godine, pored redovnih aktivnosti, pripadnici komunalne policije rade i edukaciju dece preškolskog i školskog uzrasta, tako da je i to doprinelo u podizanju svesti. Ne samo po pitanju ekologije, mi smo mnogo toga uradili po pitanju preventive od zaštite od elementarnih nepogoda. Kao što znate, mi smo uvek tu u kriznom štabu za vanredne situacije, u gradskom štabu uvek reagujemo kad je olujno nevreme, snežne padavine, obilne atmosferske padavine kao što su poplave, tako da mnogo toga se promenilo iz našeg ugla koji smo svakog dana na terenu. Da, postoji li neka situacija koju biste posebno izdvojili, znači koja je onako ostavila, da tako kažemo, najjači utisak, pozitivna ili negativna u ovom prethodnom periodu? Vi ste, znači, neko ko je stalno na terenu, pa možete prosto da kažete. Pa sve su situacije specifične na svoj način. Ima, mi smo kao podneblje, kao narod specifični, tako da od situacije do situacije postoje velika razlika. Ne bi nešto sad preterano izdvajao, ali kao što postoje neki lepi trenuci kada osetite, da kažem, ponos to što radite, kad dobijete neku pohvalu našeg sugrađina na terenu, kad nešto i oni sami uoče da vašom radnjom je nešto sprečeno, da ne dođe nešto još gore ili, da kažem, nešto što bi možda prouzrokovalo neku štetu po stanovništvo ili po sam grad, pa do situacija gde, na primjer, svaka intervencija na svakoj prijavi je različita, od sitnih čarki, komšijskih svađa, do nekih situacija gde odete na prijavu, pa komšije koje su jedan drugog prijavile,
u trenutku se desi situacija, neka pozitivna atmosfera i onda se oni izmire. Čak imali smo situaciju da onaj komšija koji je prijavio komšiju za izbacivanja šuta na ulicu, u trenutku promeni svoje mišljenje i krene komši da pomaže da taj šut utovare u prikolicu, još se ponudi da mu on preveze svojom prikolicom do deponiju, tako da kažemo, od situacije do situacije. Da, pa to je odlično, vi ste u službi svih nas građana, pretpostavljam da je odlična situacija kada i građani zajedno sa vama rade na razrešavanju nekih situacija za dobrobit, naravno, svih. Naravno, svaka pomoć naših sugrađana je korisna. Da, vi ste onako s vremenom uveli, da tako kažemo, neke novine u vaš rad, pa imate sad onu sa udruženjem Poskok iz Laličinog Hana stalnu saradnju što se tiče i zaštite od gmizavaca, toga nije bilo ranije, ali sada nekako čini mi se da je postalo sastavni deo vaše službe u mesecima kada je to aktuelno. Pa jeste, to je da kažem jedan onako humani deo rada koji, eto, da naši sugrađane vide i tu humanu stranu ove službe, jer se stvorila slika u nekom prethodnom periodu pre mog dolaska da smo mi samo tu da kažnjavamo narod. Nažalost, takva slika je stvorena. Ja se trudim da ove tri godine kako sam načelnik tu sliku promenim. Mislim da za sada ide sve to u dobrom pravcu. Naši sugrađani su mnogo toga uvideli, da ipak mi radimo i neke pozitivne stvari, znači nama nije pre svega interes da kažnjavamo naše sugrađane. Da, šta je ono što, što je specifično za vaš rad u ovom periodu, šta trenutno radite? Pa sa početkom svake godine krenemo da radimo zuzeće javne površine, to je aktuelno. Svi naši sugrađani koji su pravni subjekti ili preduzetnici imaju zuzeće ispred svojih radnji, piljara i ostalih trgovinskih radnji, su u obavezi da izvade zuzeće, to je aktuelno od... Zuzeće od nekog materijala ili... Ne, ne, zuzeće... tako što zauzmu javnu površinu, da li su to tezge za prodaju poljoprivrednih proizvoda ili su rashladne vitrine, frižideri, tog tipa zauzeće. Od decembra meseca smo krenuli aktivno da radimo s tim što normalno se nastavilo sad i u ovoj godini, kontrola u plavoj zoni za sav teretni saobraćaj, tako da i to sad u ovom periodu aktuelno. Iskoristili smo ovih, da kažemo, nekih 10-15 dana lepog vremena da obiđemo sve vodotokove drugog i trećeg reda, eventualno ako negde postoji neko začepljenje da se na vreme odreaguje sa Kancelarijom za vanredne situacije, kako bi se predupredila, ne daj Bože, neka šteta. A to je u vašoj nadležnosti? Pa jeste, naša nadležnost, spektar naše nadležnosti je veoma širok, tako da možemo do sutra da pričamo o tome, ali od trenutka do trenutka, od situacije do situacije, pa onda tada naši sugrađani i uvide neku našu novu nadležnost, ali kažem, znači sve zavisi od situacije do situacije. Da, pa nakon toga šta će još biti, onda kreću već bašte letnje i tako dalje. Da, letnje bašte, kafići, tako da se to nadovezuje. Normalno, tu su svake godine planski radimo, to ćemo negde sad, krajem februara, već da počnemo sa edukacijom dece preškolskog uzrasta. Normalno, već dve godine za redom radimo akciju čišćenja Aleksandrovačkog jezera pred 1. maj i ove godine ćemo to isto da ponovimo, znači bit će treći put za redom. Mogu da kažem da prethodne dve akcije su urodile plodom, bilo je mnogo mnogo bolje na drugoj akciji, očekujemo da će na ovoj trećoj akciji da bude još manje posla, posle 1. maja da ta izletišta ostanu u još boljem stanju, jeste da još uvek nije zadovoljavajuće, ali se nadam da će godinama to da doprinese do neko bolje stanje, da dođemo do nekog boljeg rezultata. A jesu to vaše interne akcije ili je to, da tako kažem... To su naše interne akcije, znači to nisu akcije koje su predviđene, da kažem, planom rada, to je ono što mi na dobrovoljnoj bazi pokušavamo da odradimo, da podignemo svest naših sugrađana, a samim tim
da olakšamo i sebi, da smanjimo obim posla i da... Što je veća ekološka svetska znači sugrađena, to će biti mnogo manje posla za nas. Neki greše kad kažu, pa šta ćete onda da radite? Mnogo je bolje da mi što manje radimo, onda je mnogo bolje i za društvenu zajednicu i za sam grad. A menja li se svest ljudi, da tako kažemo? Pa menja se, evo, na primjer, čisto... Svi pričaju o ekologiji, dosta se priča o tome. Menja se svest, pa evo, samo ću dve paralele da napravim. Po pitanju edukacije dece i te akcije čišćenja na Aleksandrovačkom jezeru, mi dve godine za stopci imamo na izletištu kod Pržara, uglavnom decu 16, 17, 18 godina. Znači, to su deca koja su već prošla tu našu edukaciju i tamo i 3. maja već dve godine za stopce možemo da odemo kao da je 1. maj. Deca su sve sakupila u vreći i te vreće odnela u kontejner koji je najdalje u odnosu na Aleksandrovačko jezero ili na Ćošku i znači 3. maj je tamo čisto. Tamo 1. i 2. maja nema starijeg uzrasta i onda je to i epilog. Takođe, paralela u ranim godinama je bila tolika fama, toliko straha od zmija, od gmizavaca. Mi radimo dve godine za stopci i edukaciju stanovništva u šetalištu. Mnogo se promenila i tu svest naših sugrađana. Ne samo sugrađana, čak i vas iz medija. Neki su u početku bili toliko, da kažem, plašljivi, dok sada bez problema, ja ne znam da li se sad neko od vas novinara plaši uopšte gmizavca. E pa ja, mene niste uspjeli da ubedite da dotaknem onu zmiju, ali dobro, bit će vremena. Da. Šta je ono što planirate u nekom narednom periodu u vašoj službi? Prisustvovali smo, da tako kažemo, pred kraj godine onom velikom skupu svih komunalnih policija prvom seminaru u Vranju, koji je bio jako dobro posećen. Susreću li se vaše kolege sa istim problemima? Imaju li one neke druge specifične ili je sve to slično? Pa da vam kažem nešto, zahvaljujući tom prvom seminaru koji je održan 6. decembra u Vranju, mogu da kažem slobodno da nema nikakve razlike između Vranja, Kruševca, Kragujevca, Niša, Novog Sada, Subotice, samo je razlika u imenu grada, problemi su isti, mentalitet je isti, bukvalno copy-paste. Mi smo u Srbiji isti uvek. Uvek, tako da su, problemi su stvarno svuda isti. Sreća i velika povoljnost tog seminara je što smo mi ostali u kontaktu, razmenjujemo iskustva, neko od nas neke probleme rešava mnogo lako, dok ostatak Srbije kuburi da nađe pravi način, zakonski način da to reši i onda sad mnogo brže rešavamo te probleme razmenjujući iskustva i odluke. Da. Na drugoj strani, dok neko tamo kuburi, mi ovde bez problema to rešavamo. Evo, mnogi mi zameraju što stalno vi iz medija potencirate i pitate me za gmizavce, ali eto, čisto da kažem da od tog seminara već 7-8 grada je krenulo da prepiše, da kažemo, modus i da od ove godine krenu isto u Srbiji, u svojim gradovima da radi taj deo, taj segment, jer su videli da je to stvarno jedan humani rad pomoći sugrađanu kad je, da kažem, nije neka nevolja, ali su svi naši sugrađani u strahu, nije sve jedno da se sretnete sa gmizavcem, pogotovo u zadnjih 6-7 godina je mnogo veće prisustvo u urbanim sredinama nego u prirodi. Kako da ne, i zbog čega bi imali taj strah ako možemo da se upoznamo sa problemom i naravno da ga rešimo pozitivno. Kada znamo kakav je problem, onda ćemo i lakše da ga rešimo. Zato te edukacije imaju smisla kao i sve ostale koje organizujete. E pa, hvala vam na ovom razgovoru, nadam se da će biti još povoda za razgovor. Vi ste juče imali jednu, da kažemo, promociju u vašim prostorijama gde ste otvorili centar za posetioce i tu sad svi oni koji dolaze kod vas mogu i da pogledaju šta vi još sve radite ako smo mi nešto propustili. Jeste, taj centar je upravo
da kažemo, to je neki trend koji trenutno u Evropi i u svetu krenuo je od skora i kod nas u Srbiji. Namena tog centra za posetioce u stvari da svaki naš sugrađanin koji dođe da prijavi ili da proveri nešto, a u trenutku ako bude gužve, može tih par minuta kojih se čeka jednostavno da razgleda i ujedno da se upozna sa svim segmentima rada komunalne policije, ne baš sa svim, da kažem, možda nismo obuhvatili svih 100%, ali veći deo našeg delovanja smo obuhvatili u proteklih 9 godina, bar kroz fotografije i novinske članke koje smo uspeli da pribavimo u proteklih godinu dana i sve to izložimo tu kod nas u tom, da kažem, delu ulaznom, odnosno u hodniku od nekih 30 kvadrata, tako da samim tim taj koji bude došao može bilo ko od sugrađana, bez obzira da li ima potrebe da prijavi ili ne, može da dođe slobodno da razgleda, da provede vreme, da se upozna sa radom i mnogo toga da vidi možda što nije znao šta sve radi služba kao služba, a samim tim i da stvori jednu ozbiljniju sliku o samoj komunalnoj policiji. Mnogi od naših sugrađana još uvek ne znaju šta sve mi radimo, tako da je upravo jedan od ciljeva bio taj. Hvala vam puno što ste bili gost našeg prepodnevnog programa i želim vam naravno puno uspeha u daljem radu. Hvala vam na pozivu. Bio ovo gospodin Ivica Tašković, načelnik komunalne policije u Vranju. Poštovani gledalci, ostanite i dalje uz naš program.